Bezbednost hrane i sve ono što je vezano za to kakvu hranu jedemo, aktuelno je upravo onda kad se desi neki akcident, zapravo o tome bi trebalo da razmišljamo gotovo uvek. Međutim, situacija je takva da smo okupirani pre svega ovih dana onim što se desilo sa mlekom. Sada ima najava da se to slično dešava i sa izvozom jabuka u Rusiju. I upravo o tome se razgovaramo sa direktorom poljoprivredne stručne službe, gospodinom Robertom Širtovom. Dakle, primjena svih onih standarda koji su neophodni u proizvodnji hrane, nešto je što svi poljoprivrednici moraju da imaju na umu stalno. Pa tako je, i uprkos napretku na polju tehnologije i higijene namirnica animalnog i biljnog porekla, trovanja hranom predstavljaju jedan od najvećih zdravstvenih problema na svetskom nivou. U svetlu najnovije afere sa aflatoksinom u M1 u mleku, postavlja se pitanje koji su to kontrolni sistemi koji nam omogućavaju bezbednu primjenu hrane na našim trpezama. Pre svega, jedan od najpriznatijih i međunarodnih kontrolnih sistema je HACCP sistem. To je kontrolno-bezbednosti sistem koji je usvojen još 60. godina u Sjedinjenim Američkim Državama. Prvi put je počeo da se primenjuje u proizvodnji i kontroli hrane za kosmonaute. U Evropskoj uniji je postao zakonski obavezan od 2004. godine, a u našoj zemlji je postao obavezan Zakonom o veterinarstvu 2005. i Zakonom o bezbednosti hrane 2009. godine. To je jedan od najsigurnijih sistema u kontroli bolesti koji su izazvani hranom. Moram da kažem da šta to znači, šta je to HACCP? Mi često pričamo o tom HACCP-u, a šta je zapravo to? To je faktički analiza rizika i identifikacija opasnosti u lancu proizvodnje hrane od, da kažem, njive do trpeze. Zatim tu postoje i kritične kontrolne tačke koje su faktički faze u proizvodnji u kojima se može eliminisati ili sprečiti štetne posljedice po sigurnosti hrane koju mi konzumiramo ili svesti na jedan nivo koji je prihvatljiv. Šta to znači prihvatljiv? Pa da bude u granicama, da kažem, pravilnika o količini aflatoksina u mleku. Znači, to je prihvatljiv nivo po ljudsko zdravlje. Ti sistemi nisu prilagodljivi samo na velike kombinate, na velike sisteme u proizvodnji i preradu hrane, nego su prihvatljivi za mala i srednja preduzeća, za restorane, za predškolske ustanove, za hotele, kao i za farme. Šta naš farmer može uraditi za sebe? Znači, on ne mora imati sertifikat o HACCP sistemu, HACCP proizvodnji. Njegov HACCP faktički znači sigurnost od proizvodnje hrane pa do stavljanja onog mleka u promet. Šta to znači? To znači odabir kvalitetnog semenskog materijala, zatim odabir i upotreba ograničenih hemijskih sredstava pod kontrolom stručnih ljudi koji razumeju koliko, šta i kada treba upotrebiti na njivi. Evo jedan primer, sada je aktuelni su pesticidi u Rusiji, odnosno ruski premijer Medvedev je upozorio Rusku agenciju za bezbednost hrane da pojača i pooštri standarde za uvoz hrane za rusko tržište. Nažalost, to je priča koja je vezana za nas iz razloga što 500 tona jabuka iz Srbije i Poljske, imali su povećanu količinu pesticida. Šta to znači? Pa to znači da je neko ko izvozi za Rusiju upotrebio veće količine od dozvoljenih pesticide i na taj način je doveo u pitanju izvoz naših proizvoda na rusko tržište. Moramo pritom da kažemo da Rusi imaju strože standarde nego što to ima i Evropska unija. Apsolutno. Ruska agencija, fitosanitarna i veterinarska agencija za bezbednost hrane imaju mnogo strože i oštrije kriterijuma za bezbednost hrane, no što je to u Evropskoj uniji. Hteo bih samo da kažem da ista priča je i sa proizvodnjom, sada sa pričom o aflatoksinu i proizvodnju zdravog mleka. Znači, tu je zakazao sistem u kontroli tih kritičnih tačaka u proizvodnji mleka. Šta to znači? Pa to znači da
mlekarske industrije, velike mlekarske industrije, su trebali da predvide taj kritičnu tačku unosa stočne hrane za proizvodnju, znači mleka, i sada na tržištu ima dosta jeftinih aparata za identifikaciju količine aflatoksina u mleku. Znači, to svaka jača, da kažem, mlekara bi trebalo da ima u svojoj proizvodnji. I šta to znači? Znači, kao otkrije se količina aflatoksina indikatorom i onda se šalje u akreditovanu laboratoriju da se tačno dođe do farme odakle je poteklo takvo mleko. Znači, koja farma koristi neispravnu hranu. Još jedna kritična tačka koja nije ispoštovana, to je upotreba zeolita. To je jedna kritična tačka koja se može eliminisati rizik u proizvodnji mleko sa povećanom količinom aflatoksina. Srbija je zemlja koja je bogata mineralima zeolita i sa preko 90% aktivne komponente u sebi. Nažalost, mi to ne znamo da iskoristimo, ali zato Hrvatska zna da uveze sirovinu zeolita iz naše zemlje, pa da nam upakovanu vrati u našoj zemlji i da prodaje nama na terenu, a naš rudnik, evo ga tu pored 5 km, ostaje neaktivan. Tako da, to su priznati svetski kontrolni sistemi. Prema tome, znači, svaki farmer može, bez razlike što nema sertifikat, da proizvodi zdravu hranu, brinući od momenta proizvodnje hrane za životinje do momenta stavljanja gotovog proizvoda na našoj trpezi. Evo, sami ste rekli, dakle, svi ti sistemi su poznati, oni su okvireni zakonom, oni postoje, stručnjaci koji rade u svim tim velikim i farmama i prehrambenim kombinatima, oni to znaju, da. To mora da se primeni, a i pored toga, evo šta se dešava, i to ne samo kod nas, nego se to dešava, kako vidimo, i u inostranstvu. Bilo je onih poznatih akcidenata sa poljskim mesom umesto junetine i tako dalje. Očigledno je trka za profitom. Pa vidite ovako, ja kažem da ni jedan zakon nije toliko jak koliko je jaka svest kod samog proizvođača, distributera i prodavca hrane. Znači, džaba svi zakoni na ovoj zemaljskoj kugli, ako svest kod poljoprivrednog proizvođača je na niskom nivou, ako on hoće da podmetne, da ostvari neku profit na kratke staze, to je, nažalost, naša svakodnevica, i na taj način mi ćemo samo gubiti dok ne shvatimo da moramo se ponašati u skladu sa situacijom koja vlada u svetu, gde se baca aspekt na zdravu i bezbednu hranu. Šef delegacije Evropske unije, Vincent Dežer, je izjavio da je Evropska unija spremna da pomogne Srbiji u vezi nabavke opreme, da novac je odvojen, međutim, mi još uvek kaskamo za referentnom laboratorijom. Pričali smo šta znači referentna laboratorija. Znači, dve akreditovane laboratorije ispituju količinu aflatoksina u mleku. Jedna kaže da ima 0,05, druga kaže da ima 0,08. Referentna laboratorija je krovna laboratorija koja daje konačnu završnu analizu, i to je ono što nama fali za bezbednost hrane kako bi mogli da nastupimo na evropskom tržištu i na druga tržišta normalno. I samo da kažemo da mi takvu laboratoriju imamo preduslove, zapravo postoji objekat, postoji oprema, nema zaposlenih. Oprema još uvek u toj meri ne, objekat impozantan da. Ja se nadam da će to prema najavi ministra biti u što najkraćem roku, kako bi mi dobili konačno tu jednu laboratoriju koja će nam značiti sigurnost u proizvodnji hrane, kako za naše tržište, tako i za inostrana tržišta.